Turbulentni sukob između čuvene kume Milene Kačavente i mladog tiktokera Uroša Stanića po svemu sudići ne jenjava, te su učesnici elite neretko nađu u žestokom konfliktu koje nakon verbalnog okršaja završi sa fizičkim nasrtajima i pljuvanjem. Tako je bilo i ovog jutra kada je Stavić došao u kuću odabranih koji je deo ove nedelje kako bi uzeo svoj deo hrane od nagrade velikog šefa, te je tom prilikom ušao u ponovni klič sa Kačavetom, s kojom je već danima u svađi. Čekaj šta je naše, pituje Uroš. Ovako, pola kantice, evo sad smo podelili, to je grupa ti i Aneli, rekla je Milena, a Uroš je odmah otvorio kanticu krema kako bi proverio. Nema da si bezobrazan, rekao je majčica. Mleko ide po pola litre, pričala Milena, te je tražila mericu, što je Luku dodatno šokiralo i iznenadilo. Milena i Kačaventa i Uroš Stanić, zadruga 7 litra, šta da ti kažem, a ja najveći lopov ovde, istakla je Kačaventa.